Još koliko prošle srede govorili smo o snegu koji nas je iznenadio, količinom kojom je padao, pa smo negde razmatrali situaciju u gradu i već danas, nedelju dana posle svega toga, možemo da razgovaramo o tome koliko je javni komunalni sektor u Kragujevcu bio spreman da raščisti sve one ostatke snega jer su temperature izuzetno visoke. Kako će to raditi u narednom periodu upravo taj isti javno komunalni servis, odnosno sektor, pardon, razgovaramo sa večerašnjim gostom Vladimirom Maksimovićem, članom gradskog veća zaduženim za komunalnu privredu grada Kragujevca. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Dakle, ovih dana se u gradu komentariše da je dobro očišćeno sve ono što se snega tiče, ali se negde postavlja pitanje hoće li biti možda opasnosti od bujičnih poplava, s obzirom da preti takva situacija na jugu Srbije, već je alarmantna, Morava je jako porasla i negde mere bezbednosti su podignute na najviši stepen, s obzirom da može da dođe do plavljenja većih razmera. Kakva je situacija u Kragujevcu i Šumadiji? Kragujevac inače nema nekih problema što se tiče samih poplava, eventualno na pojedinim mestima ukoliko nisu očišćena korita može doći do izlivanja ukoliko dođe do većeg priliva vode, da ekipe su na terenu i proveravaju ona kritična mesta gde je to moguće da se desi. Vodimo računa i o prijavama građana koji i pozivamo ih i ovim putem da nam prijavljuju gde sami vide da može doći do poplava. Nekoliko kritičnih tačaka imamo, ali su ekipe na terenu i vodit ćemo računa da ne dođe do poplava. Tako da grad kao grad nije ugrožen na nivou celog grada, eventualno negde može doći, ali samo pod ovim okolnostima kojima se rekao. Trudit ćemo se da ne dođe. Što se snega tiče, sneg nas nije iznenadio, ali je akutan. Mi smo verovali da će pasti onoliki sneg. Tako je, ali pratili smo mi vremensku prognozu. Problematično je bilo što je 24 sata padao i velikim količinama. U takvim situacijama je nemoguće stići očistiti ulice svih prioriteta. Trudili smo se da ulice prvog prioriteta budu prohodne non-stop, ekipe su radile 24 sata, akutna je situacija bila jer smo znali da će doći brzo do otopljavanja i da će se brzo istopiti taj sneg. Komunalna preduzeća su potpuno sposobna i spremna da radila su svoj posao i tako će biti i u budući. 2014. godine, izvinite što vas prekidam, 2014. godine je bila baš alarmantna godina što se poplava tiče. Ja verujem da je grad Kragujevac tada negdje došlo svesti i očistio sve moguće kritične tačke kad su bujični tokovi u pitanju, da ne dođe, mada ni onda nismo imali neke poplave velikih razmera, ali smo ipak imali kuće koje su bila oštećene. Je li tada sve to sanirano i ne treba da brinemo za buduće? Jeste sanirano, ali to je nešto što treba konstantno održavati vodotokove, ne dozvoljavati da dođe do rasta žbunja, rastinja, da apelujemo na građane da ne stvaraju divlje deponije, uglavnom bacaju u potoke, pa vam završe i stari frižider i šporeti koji kad dođe do bujica da prave čep, dođe do začepljenja i onda imamo izlivanja na tim mestima. Imali smo kritičnu tačku u Ilinoj vodi gde je jedan most bio prilično nizak pešački koji je stvarao probleme. Tako da se trudimo da konstantno vršimo provere na terenu i da ne dozvolimo da dođe do takve situacije. Sva ta javno-komunalna preduzeća koje se brinu i za ovakve situacije do sada su radila svoj posao besprekorno onoliko koliko su raspolagali i ljudstvom i mehanizacijom, a od sada ili u narednom periodu radit će kako, s obzirom da shodno zakonu o javnim preduzećima imat ćemo sasvim drugačiju sliku što se javnih preduzeća tiče, mislim na komunalna preduzeća, jer će biti pod jednom kapom. To naravno neće ugroziti njihov rad, odmah da obavestite građanstvo, da neće biti nikakvih izmena u odnošenju smeća, snabdevanja vodom, snabdevanja strujom, grejanjem i svih onih stvarima koje smo inače navikli da dobijamo za novac koji plaćamo javno-komunalnom preduzeću, ovom ili onom. Kakva je tu situacija i kako ste uopšte došli na ideju da to spojite u jedno veliko preduzeće, šta je cilj svega toga i da krenemo redom, ima tu i nedostataka i mana, ali hajde prvo da krenemo od lepih stvari. I da posetimo gledalce da je telefon 209826 otvoren za sva vaša pitanja na koje će odgovoriti naš večerašnji gost do kraja emisije. Dakle, kako ste došli na ideju da se preduzeće spojio u jednu veliku firmu, jednog giganta komunalnog? Za sada to nije
to nije gigant, odmah moram da kažem. Ovo je samo jedan nastavak onoga što smo započeli da radimo krajem 2014. godine. To je proces konsolidacije javno-komunalnih preduzeća, javno-komunalne privrede. Mi smo imali kolaps u komunalnom sektoru, potpuno zakazivanje svih funkcija komunalnih preduzeća, što je inače izazvalo i promenu vlasti u tom trenutku. Preduzeća su finansijski prvo bila potpuno uništena sa neverovatnim dugovima. Moram da kažem da smo preko 1,5 milijardi vratili dugove u tim preduzećima. Veliki broj zaposlenih, mnogo veći nego što je potreban. Nije lako bilo, preuzeli smo tu odgovornost, taj posao nikako nije zahvalan bio u prethodnom periodu i trebalo je vremena da se to... A bio je neminovan, jednostavno je doveo do kolapsa svih funkcija u komunalnoj privredi. Uspeli smo da završimo prvi deo priče, ja sam često i kod vas u emisiji pričao i gde god sam imao prilike, da smo uspeli da završimo krajem prošle godine potpuno finansijsku konsolidaciju ovih preduzeća. Delom boljim upravljanjem financijama, uštedama, delom zahvaljujući i dva kruga racionalizacije smo imali u prethodnom periodu, smanjenjem broja zaposlenih u tim preduzećima. Sada nas čeka sledeći korak, a to je organizaciona transformacija tih preduzeća. Još uvek imamo određen broj viškova u tim preduzećima, međutim, raditi racionalizaciju samo zarad smanjivanja broja zaposlenih, a ne voditi računa da se ne ugroze osnovne funkcije tih preduzeća, nije nikada pametno. Morali smo da osmislimo model, da osmislimo način kako će to preduzeće biti funkcionalnije i da ima mnogo niže troškova. E sad stanite tu, kod troškova. Kažete, finansijski su preduzeća konsolidovana. Dva kruga racionalizacije su prošla sva preduzeća. Dakle, racionalizacija u smislu da se urade ili nove sistematizacije sa ukidanjem radnih mesta ili dobrovoljni odlazak iz preduzeća ili onaj prirodni odliv, što je u najvećem broju slučajeva i bio na snazi. Sve je to konsolidovano i dolazi se do tačke da sad treba da se radi nešto novo, odnosno da se napravi jedna vrsta fuzije. Zašto ako je sve konsolidovano i sve je pod kontrolom? Šta je cilj zapravo? Grad Kragujevac kao jedinica lokalne samouprave je dužna da obavlja i da vrši neke prinadležnosti koje su ispuštene sa nivoa centralne vlasti, odnosno sa nivoa države. Jedna od tih prinadležnosti je pružanje komunalnih usluga. Jedinica lokalne samouprave to ne radi sama. Ona jednostavno uzme i osnuje preduzeće koje treba da vrše te funkcije. U ovom trenutku vršimo spajanje, ja to kažem, lake konjice, odnosno preduzeće koje imaju jednostavne procese. Vidite da u ovom spajanju nemate vodovod koji je jedno veliko preduzeće i čiji je proces proizvodnje bezbedne i zdrave pijaće vode vrlo složen i sa tim treba biti vrlo oprezan. U ovom trenutku spajamo zelenilo, gradska groblja, čistoću, parking, servis i gradske tržnice. I sami vidite da procesi u tim preduzećima nisu uopšte toliko složeni. Nema potrebe da preduzeća, čija je osnovna delatnost, ja ne kažem da u ovom trenutku samo to rade, ali su osnovana da pokose, da iskupaju 4-5 raka, odnosno 4-5 sakrana dnevno, da okreće parking mesto i da uzmu, složite se naši građani, fin novac za naplatu parkinga, da izdaju tezge i da očiste grad. Neko je na skupštini rekao pravimo Frankenštajn. Jer su to procesi koji su nešto nevjerojatno složeni u jednom preduzeću da ne mogu da se obave tamo. Koliko sam ja razumela i deo građanstva u Kragujevcu, ta kritika se odnosila na samo jedan deo preduzeća koje će ući u čitavu priču. To je svakako gradske tržnice koje kao po prirodi stvari ne bi trebalo da uđu u ovu priču. Vi ćete da objasnite zašto je to tako negde mišljenje. I naravno još jedno preduzeće o kome ćemo nešto kasnije govoriti koje kao po prirodnom procesu ne pripada celoj priči. Zašto gradske tržnice ne bi trebalo da pripadnu? Ne vidim zašto ne bi trebalo da pripadnu. Sada sam rekao, osnovna funkcija gradskih tržnica je da izdaju
da izdaju tezge i da održavaju higijenu na pijaci. Mm-hmm. Zašto ne bi mogli da budu deo jednog preduzeća? Urbanizam? Zašto je njima potrebno da i oni imaju svog direktora financija, da imaju svog direktora pravne službe, da imaju svog direktora marketinga, direktora nabavke? Zašto to ne, zašto ne bismo smanjili troškove u tom delu? Ajde, zašto onda sad lepo, ajmo od početka. Preduzeća, da objasnimo ljudima. Da svako ima svoje funkcije koje mogu da se obavljaju u okviru jedne, u okviru jednog društva. 209826 otvoren je telefon. Dakle, da objasnimo ljudima da će racionalizacija u tom smislu biti okrenuta ka čvrstom i jedinstvenom delu spojenih preduzeća koje će raditi finansije za sve zaposlene, je li tako, iz tako jednog je, centra, tako je, tako pravnu je. Podršku iz jednog centra je. I da neće svako preduzeće imati taj globalniji administrativni sistem. Sam to dobro razumio? Tako je, to je i laiku jasno da će tu najveće uštede biti i to je suština konsolidacije i ovakvog načina rešavanja problema u komunalnom sektoru. Koliko će zaposlenih imati takvo jedno preduzeće, kad sve spojene navedemo, koliko će zaposlenih radnika imati, a koliko administracije koja će brinuti o financijama i o pravnoj podršci? Gledajte, hoće li to moći da se fizički izvede, ako vi imate recimo 2000 zaposlenih ljudi i imate, ne znam, 10 pravnika i 10 ljudi koji rade u financijama, ja sad samo parafraziram, hoće li moći oni da postignu da urade i plate, i obračune, i godišnje odmore, i sve ugovore o radu, i tako dalje, i tako dalje. Pošto često imamo situaciju da to ne može da se u okviru jednog preduzeća obavi ad hoc, jer ima vremena i mnogo ljudi imaju posla, kako će to da se obavlja sa 2000 zaposlenih? Nek to jedno preduzeće ima i 700-800 radnika. Jel se slažete sa mnom da postoji sad na teritoriju Kragujevca preduzeće koje imaju po 700-800 ili 1000 ili 2000 zaposlenih, kao što je Fiat? Pa koliko ima službi nabavki, koliko ima službi financija, ko kaže da je to nemoguće uraditi? Sada u ovom trenutku, pogrešno su na Skupštini tačku dnevnog reda protumačili kao da je to stavljeno pred odbornike da je završeno spajanje. Na Skupštinu je išla inicijativa za integraciju preduzeća u jedno preduzeće. Taj proces će trajati. Taj proces će trajati i vrlo oprezno ćemo raditi. Još jednom će doći na Skupštinu čitava ova stvar kada budemo saokružili čitavu priču i tada ćemo razgovarati o ukupnom broju zaposlenih, zašto smo tako odlučili da bude organizaciona struktura u tom preduzeću, zašto su procesi tako podeljeni i o tome ćemo razgovarati na Skupštini. Za sada imamo inicijativu, mi znamo kako to treba da izgleda, ali ćemo pustiti da prođu sve procedure i razgovarat ćemo sa svima, diskutovat ćemo o tome. Taj proces će trajati minimum 3 meseca. Dobro. Zašto? Sva ta preduzeća imaju i svoje poverioce, imate zakonske obaveze da objavite nacrte ugovora o spajanju, odnosno pripajanju, da poverioci stave svoje primedbe ukoliko ih budu imali i to je nešto što će trajati naredna 2-3 meseca. Morate da rešite informatički deo, imat ćete jedan program koji će voditi računovodstvo, jedan program obračuna plati itd. Morate da rešite logistički deo, zato što ovom konsolidacijom ne pokušavamo samo da konsolidujemo radnu snagu. Mi moramo da vidimo kako na najbolji način da lociramo sva sredstva koje ta preduzeća imaju. I mehanizaciju i ljudstvo. Da, slažit ćete se sa mnom da bi trebalo da imamo jedan operativno tehnički centar. Da nam svi bageri budu na jednom mjestu. Pa ćemo onda da vidimo zašto će nam za to preuzeći 5 bagera, ako nam treba 2 ili 3. Sad u svakom trenutku svako ima svoja vozila i svako ima neku svoju opremu. Imamo problem, na primjer, u delu radne snage. Sad pričam u prilog tome zašto smo se odlučili na to. Mm-hmm. Imate problem kada radnici zelenila najviše posla imaju u toku leta. U toku zime nemaju posla. A s druge strane, kod čistoće je potpuno obrnut proces. U okviru jednog preduzeća lakše je migracija zaposlenih, da moći će da rade u toku 365 dana, da budu angažovani u punom kapacitetu. Tako da je puno pluseva i puno za da se ovaj proces uradi. Zašto nismo to uradili ranije? Preduzeća su morala da budu potpuno finansijski stabilna, likvidna, s aspekta likvidnosti. One u ovom trenutku nemaju dospelih obaveza, sami servisiraju svoje
obaveze preduzeća svoje kredite, parking servis svoje kredite servisira kad dođu na dospeće, ali neko će reći pa da li im dajete subvenciju. Pa dajmo im subvenciju zato što su potpuno devastirana bila u delu da nisu nabavljali osnovna sredstva za rad. Nisu imali kamioni da rade, nisu imali uniforme, nisu imali trimere i kosilice. Iz tog razloga im dajemo subvencije. Da im ne dajemo subvencije, potpuno bi sve mogli sami da finansiraju, ali ne bi mogli da nabavimo opremu. Uglavnom, subvencije koje im dajemo je za zanavljanje te opreme. Preko 400 miliona smo uložili samo u osnovna sredstva ovih preduzeća koja sad spajamo u jedno. I to je bio jedan deo pripreme da bismo mogli da dobijemo jedno preduzeće. Vrlo smo oprezni bili i birali smo trenutak kada ćemo to da uradimo. Vrlo bi bilo neodgovorno da smo to uradili pre 3 godine, kada su preduzeća finansijski, da kažem, bolesna i kada imaju veliki broj zaposlenih. I to bi bio jedan veliki udar na čitav komunalni sektor. I tada bi mogli da razgovaramo hoće li to ugroziti procese preduzeća. U tom trenutku ja sam siguran da bismo imali potres i imali poremeć. U ovom trenutku ja tvrdim da toga neće biti i naši građani neće to osjetiti kroz usluge koje im ta preduzeća, odnosno to preduzeće u buduće će pružati. S obzirom da ste verovatno uradili dobru i kvalitetnu studiju, koliko će zaposlenih biti radno angažovano prilikom spajanja ovih javno-komunalnih preduzeća, šta je otprilike optimalni broj? Vidjet ćemo. Nemojte da licitiramo, nemojte još uvijek da licitiramo, još uvijek sa svim preduzećima razgovaramo, analiziramo te procese da to bude optimalno. Da to bude optimalno. Mi imamo nešto što nam je zadato od strane Republike, maksimalan broj zaposlenih u jedinici lokalne samouprave. Nakon toga smo mi to spustili na lokalnu skupštinu, pa onda isto to uradimo sa preduzećima da urade racionalizaciju. Međutim, treba biti oprezan i ne dozvoliti da smanjujemo broj ljudi, zarad smanjivanja broja ljudi, a da nemamo dovoljno ljudi da nam pokose ili da nam očiste, tako da ćemo voditi račun o tome. Jedno od pitanja koje je bilo onako protkano u čitavu priču je ta fizička postojanost. Kako će fizički to da se realizuje? Da li će čistoća fizički ostati tamo gde jeste, zelenilo tamo gde jeste, gradska groblja moraju da ostanu tamo gde se nalaze ili ne moraju? Kako će to fizički da izgleda? Preduzeće neće izgubiti svoj identitet. Definitivno. Tržnice će ostati gde su groblja, gde jesu sad zelenilo. Mnogi su to shvatili drugačije. Ne, ne, neće to tako biti. Mi sad govorimo o onim funkcijama koje mogu biti centralizovane. To je operativno-tehnički centar koji bi trebalo da bude na jednom mestu gde su mašine sve u jednoj garaži, gde vam je sektor održavanja mehanizacije na jednom mestu, gde vam je pumpa na jednom mestu da mogu da uzimaju gorivo i vi to gorivo da možete nabavljati po veleprodajnoj ceni, a ne da svako za sebe po maloprodajnoj ceni uzima. I tu će se vršiti kontrola takođe, je li tako? Takođe, tu može da se vrši kontrola. Znači, operativno-tehnički centar logistički bi trebalo da bude i trudit ćemo se da bude na jednom mestu i na jednom mestu će biti ove osnovne funkcije o kojima smo govorili, koje se tiču financija, pravne službe, javnih nabavki. Ostalo, onaj deo proizvodni, da kažem proizvodni, jer oni proizvode neku uslugu, sva ta preduzeća, ostaje tamo gde jesu. I svako u okviru svojih radnih jedinica, koje će se i dalje zvati radne jedinice gradske tržnice. I neće izgubiti svoj identitet i dalje će biti radnici gradskih tržnica, odnosno radne jedinice. I na istom mestu gde su sada. I na istom mestu. Pogotovo proizvodni radnici nemaju razloga uopšte da brinu zbog ovog spajanja, jer nama, ja sad sa sigurnošću mogu da kažem, da nam fali proizvodnih radnika. Definitivno nam fali onih ljudi koji su na terenu i pružaju, u prvom licu pružaju tu uslugu. 209826, otvoreni telefon za pitanje gledalaca. Moram da vas pitam za energetiku o kojoj je negde bilo reči možda pre 2 godine da bi trebalo da postane jedno komunalno preduzeće grada Kragujevca. Da li će gradska energetika ili gradska toplana postati komunalno preduzeće ili će ostati u istom statusu akcionarskog društva? Neminovno će postati javno komunalno preduzeće. Mislim da smo jedina toplana koja nije u vlasništvu lokalne samouprave, ali svi mi znamo da je to energetika, da to nije gradska toplana. Šta znači energetika? Ona je snabdevala čitavu industriju sa energijom, da li sa parom, da li sa toplotom, da li sa strujom i to je ostalo kao jedan deo, kao nasleđe, industrijsko nasleđe.
Sada energetika radi sa svojih 20-30% kapaciteta u odnosu na ono što je radila dok je nekad bila Zastava. Iz toga su proistekle i neki nasljeđeni dugovi, neki nasljeđeni problemi. Dve emisije nam je malo da pričamo o tome šta sve treba završiti pre nego što javno komunalno... Kad dođu ljudi iz energetike i kažu sve funkcioniše bez ikak, oni nemaju problema. Ljudi. Sve funkcioniše kad ih pitate što se tiče aspekta snabdevanja građana toplotnom energijom. I u tom delu će funkcionisati i u budućnosti. Govorimo o statusnoj promjeni. Da biste uradili statusnu promjenu i da biste promijenili titulara, vi morate da sredite stanje. Treba li gradu nasljeđen dug od 12 milijardi 6 za struju, 6 za gaz, što nisu Zastavina preduzeća bivša platila, treba li grad to da preuzme na sebe? Pa sigurno da ne treba. Zamislite da grad preuzme sve te dugove. Ne, tražimo, insistiramo. Ja moram da kažem da smo intenzivirali sastanke sa državnim vrhom, sa nadležnim ministarstvima, da rešimo pitanje energetike. U ovom trenutku jedan predlog rešenja je kod premijera na stolu. Očekujemo sastanke u narednom periodu. Već 13. marta idemo u ministarstvo energetike da razgovaramo o energetici. Idemo na zaključak jedan vlade gde ćemo rešiti dugove. Ne bismo bili ni prvo ni poslednje preduzeće. Najveći poverioci su državni poverioci. Tako da država duguje sama sebi. Kad pogledate, država duguje sama sebi. Tražimo da država nama reši taj problem koji je sama proizvela, definitivno grad nije učestvovao u tome, i da nama da javno-komunalno preduzeće to plana u buduće grad energetike ili kako god se bude ta zvala, nastaje da snabdeva građane toplotnom energijom. Sad funkcionišemo pod stalnom pretnjom blokade od strane Srbijagasa, pod stalnim pretnjom prebacivanja na rezervno snabdevanje od strane EPS-a, tako da problematika je vrlo složena. Građani ne treba da brinu što se tiče samog tehničkog potencijala za proizvodnju toplotne energije. To ste mogli da vidite i u najhladnijim danima što se tiče snabdevenosti energentima. Tu nema problema. Međutim, ovaj ostali deo je vrlo problematičan i na tome radimo, da ne kažem svakodnevno, ali se kraj se nazire, tako da ćemo, ja se nadam, u narednih godinu dana uspjeti da rešimo te probleme energetike, da dovedemo u stanje da može da pređe na jedinicu lokalne samouprave. Hoće li energetika biti veliki deo sistema fuzije? I da rešimo jedan od najvećih ekoloških problema, a to je da uradimo substituciju energenta, odnosno da pređemo na neko ekološki prihvatljivije gorivo. U ovom trenutku to je gas, jer zaista svi mi vidimo i osjećamo probleme. Ili eventualno da energetika postavi konačno te filtere da možemo... Energetika ima filter, ali vi imate... imaju oni i svoju svrhu, tamo posla da nema tih filtera, to bi bila katastrofa. Međutim, definitivno 21. veku da u centru grada imate energanu na ugalj, to je već malo diskutabilno. Hoće li gas biti skup? Pa gas ima svojih prednosti, sve su toplane, skoro sve toplane koje funkcionišu i koriste energent gas su pozitivno poslovale. Gas je možda skuplji kao energent, međutim sama proizvodnja toplotne energije na gas ne mora da znači da je skuplja. Mnogo manje zaposlenih treba, nemate operativne troškove dopremanja energenata, nemate prevoz, skladištenja, nemate troškova od pepeljivanja, odnosno skladištenja pepela i tako dalje. Mnogo veće potrošnje struje proizvodnje na ugalj, tako da su sve... A krajnji korisnik, kako će se to po korisnike, po potrošače odraziti, hoće li cena... Nikako cena na gore neće ići ukoliko bude gas bio. Energetika mora u narednom periodu da radi na tome da ta cena ide na dole. Definitivno substitucijom energenta i zajedno sa jedinicom lokalne samouprave se mora raditi na poboljšanju energetske efikasnosti da bismo mogli da pređemo na sistem potrošnje po učinku, odnosno merne potrošnje po učinku i naplate po učinku. U ovom trenutku kad imate potpuno neizolovane zgrade, neke izolovane, neke neizolovane, vrlo je diskutabilno da li svima nametnuti halogene. Uži centar grada je inače stambene zgrade bez energetske efikasnosti, s obzirom su stare zgrade, tako da je to normalno da je podeljeno. Nove zgrade moraju da imaju oznaku, svakako i investitori koji prave zgrade moraju da se prilagođavaju tržištu. Postoji novac za takve stvari, treba pripremiti kvalitetne projekte za energetsku efikasnost. Je novac bez malo beskamatan, dosta grantovskih sredstava ima, ali se svi moramo da se uključimo. Vidjet ćemo kako će da zaživi sa skupštinama stanara. Ja verujem
u ovaj model koji je postavljen. Konačno se uvodi u red da vi možete da razgovarate sa jednim odgovornim licem ispred jedne stambene zajednice, da krenemo na taj način sa njima da rešavamo zgradu po zgradu. Veliki je to posao i vidite sad dok pričamo da zaista ima problematike što se tiče same energetike, nemaju delu snabdevanja toplotnom energijom, topli su radijatori, ali puno toga treba da se uradi u narednom periodu sa ovim drugim stvarima. Kad se sve to bude rešilo u energetici, s obzirom da ste i sami najavili da je proces u toku, da rešenje mora da se nađe i da se vidi način i model rešenja, s obzirom da pregovarate sa Republikom, hoće li i energetika biti deo tog velikog sistema u okviru spajanja komunalnih preduzeća? Gledajte, mi zaista, moram tako i da se izrazim, agresivno nastupamo ka državi što se tiče rešavanja tog problema. I ne čekamo da nam oni daju to rešenje. Mi smo već dva primjera poslali ka vladi Republike Srbije i sad pregovaramo, usaglašavamo kako to može. Puno ministarstva je uključeno u to. Uključena je i namenska industrija u jednom delu ministarstva odbrane. Ministarstvo financije treba da da konačnu reč. I nećemo sigurno ispustiti tu inicijativu koju imamo dok ne rešimo taj problem. Nakon toga ono mora da pristupi potpunoj konsolidaciji, da prođe kroz sve ove faze koje su prošle naše preduzeća, koja se sad spajaju u jedno preduzeće. Vodovod i energetika su dva najveća preduzeća, definitivno, i njihovi procesi proizvodnje su vrlo složeni. Za razliku od svih ostalih koje smo pomenuli do sad, njima treba pristupiti. Vidjet ćemo da li je uopšte rešenje da budu deo jednog preduzeća. Znači, sad svako od tih preduzeća, odnosno i vodovod i energetika, moramo se pristupiti pojedinačno i moraju se uraditi detaljna studija i da se uradi elaborat da li treba da budu deo jednog velikog preduzeća, da li je to funkcionalno. Nikako ne smemo da dozvolimo da pod izgovorom smanjenja troškova ugrozimo neku funkciju preduzeća. Tako da vidjet ćemo... Za sada je osnovni cilj da bude gradsko komunalno preduzeće koje će isporučivati toplotnu energiju građanima. Preduzeće koje je takođe u drugačijem statusu od ostalih javno-komunalnih preduzeća, a ima veliki značaj i veliku funkciju u gradu i najveći deo gradskog budžeta se izdvaja upravo za to preduzeće, je Gradska agencija za saobraćaj, bez koja ne bismo mogli da se prevozimo gradom i koja se sada funkcioniše, što se saobraćaj u gradu tiče, rekli bismo besprekorno, s obzirom da i Vulović Transport i nekoliko prevoznika prevoze putnike bez ikakvih problema. Kakva je situacija sa tim preduzećem? Pa, ja nikad ne bih rekao da funkcionišu besprekorno. Uvek može bolje, uvek može bolje i uvek se trudimo da može bolje. U ovom trenutku se priprema tender, nama ugovori ističu u junu, u ovom trenutku se priprema tender, Gradska agencija za saobraćaj gleda da u uslovima tendera unapredimo već postojeću uslugu, da dobijemo mlađa vozila, kvalitetnija vozila, udobniji prevoz, da kroz taj prevoz pruže još neku uslugu, da li su to vizualno obaveštenje itd. I sva stajališta u gradu koja da. Tako je, i da se stajališta srede. Gradska agencija za saobraćaj još uvijek organizovana kao društvo sa ograničenom odgovornošću, nisu javno-komunalno preduzeće. Treba li da postanu? Treba da postanu, svakako treba da postanu, ali oni treba da sazre još malo. Vidjet ćemo sad, tendra će ići na 3 godine, nakon zaključivanja novog ugovora imat ćemo 3 godine da radimo na optimizaciji rada Gradske agencije za saobraćaj, na sistemu javnog prevoza. Postoje puno inovativnih stvari koje mogu da se primene. Iz tog razloga nismo hteli da idemo na model javno-privatnog partnerstva, zato što bi nas to vezalo na 10 godina. Još uvijek analiziramo neke stvari, neke situacije, da se pripremimo naredne 3 godine, da možemo da idemo na uslugu javno-privatnog partnerstva, kao što idu svi veliki gradovi. Ona je opravdana, po meni, jedino u delu javne rasvete, javno-privatnog partnerstva i u delu gradskog prevoza. Ali treba biti oprezan, nikako se ne sme dozvoliti ni tim modelom javnog partnerstva da se prenese teret na građane, niti treba da se prenese teret na jedinicu lokalne samouprave. Za sada će ići tender
po proceduri kako je išao i do sada, pa ćemo vidjeti u buduće da li će Gradska agencija za saobraćaj i kada i kako pristupiti eventualno tom jednom preduzeću. Izgradnja nove autobuske stanice? Tako je. Hoće li to biti prioritet? Tako je, to je prioritet. Ne samo izgradnja nove autobuske stanice, mi se spremamo da izvršimo lokaciju, odnosno povlačenje sredstava iz kredita Evropske banke za obnovu i razvoj. U toku je priprema tendera od 3,9 miliona evra će biti uloženo u rehabilitaciju i izgradnju ulica u Kragujevcu. Mi imamo 7,5 miliona evra u toj tranši. Ja se nadam da ne licitiramo, ali početkom septembra bi trebalo već da budu pušteni tenderi za izgradnju, za taj prvi lot. Imaćemo u 2019. Još jedan tender za preostala 3,5 miliona evra. Tako da smo uspjeli da konsolidujemo potpuno financije što se tiče grada i ove dugove koje imamo sada, to su kreditna zaduženost, ništa od toga nije dospelo, sve što je dospelo to se servisira onog trenutkom dospeća, tako da Kragujevac u naredne dve godine očekuju velike investicije. Definitivno stigli smo i do toga da možemo da pričamo i o investicijama u narednom periodu. Prvo i osnovno šta nam treba, to je ovo što sam pomenuo, rehabilitacija ulica. Ulice dugo su održavane, kako su održavane i nisu adekvatno održavane. Ali rehabilitacija ulica podrazumeva jako veliki sistem rekonstrukcije i voda, i struje, i grejanje. Tako je, tako je. Sve što je u telu ulice, sve što je u telu ulice. Jeste. Kako nije izvoljivo? Mora da se radi. Pa šta smo radili dve godine? Šta smo radili? Mi prethodne dve godine pripremamo te projekte. Dobro. Mi smo uspjeli da nađemo izvor financiranja, prethodne dve godine smo pripremali taj projekat. Mogli smo u ovoj godini da pripremimo svih 7,5 miliona evra, ali nije uputno, ugrozilo bi funkcionisanje što se tiče aspekta saobraćaja, to će biti ključne saobraćajnice. Voleo bih da jednu emisiju posvetimo tome. Svakako. Da građani znaju šta će se u narednom periodu raditi. Sa dokumentacijom i papirima o tome šta ste za gde pripremili, za koji deo grada morat ćete da donesete i da dokumentujete. Biće tu i nekih, ja bih volio, i urbanisti tu da budu sa nama. E, kad ste pomenuli urbaniste, Direkcija za urbanizam u spajanju preduzeća, kažu, nije prirodni pripadnik tim preduzećima. Mi ćemo sada pogledamo anketu sa direktorima koji su se izjašnjavali o tome kako oni vide spajanje, šta misle o tome i šta misle direktor Direkcije za urbanizam, naravno sa svim direktorima. Evo da pogledamo zajedno. Svi zajedno posjedujemo gomile resursa koje nisu iskorišćene, znači možda na pravi način, nekom zajedničkim preduzećem, zajedničkim javno-komunalnim preduzećem koje će moći da koristi sve raspoložive resurse u trenutku kada je njima to potrebno, da li se to radi o ljudima ili pak o mehanizaciji, može u svakom slučaju da doprinose poboljšanju kvaliteta naših usluga. Mi održavamo ogromne površine grada Kragujevca i uglavnom se to poslednjih godina svodi samo na održavanje. Nadamo se da će ovako udruživanje omogućiti da malo više obratimo pažnju na rekonstrukciju zelenih površina koje bi objedinile sve aktivnosti ovih komunalnih preduzeća, Direkcije za urbanizam koje bi svojim projektovanim planovima zajedno sa nama, tako da bi mogle mnogo lepše stvari da se urade po gradu nego što je to do sada. Za gradske tržnice znači dalju konsolidaciju samog preduzeća, racionalniju potrošnju, bolje upravljanje, sve to treba da dovede smanjenje troškova, sve to treba da dovede do bolje usluge ka građanima. Čistoće u ovom poslu, da kažem, sticalac, odnosno neko kome će se pripajati javna preduzeća, ostala, očekujemo da, kažem, dobijemo jedno preduzeće koje će na pravi način moći da odgovori svim potrebama grada u komunalnom sektoru i da povećamo kvalitet naših usluga prema građanima, a da u nekom narednom periodu, znači, omogućimo i dodatne investicije u opremu i mehanizaciju neophodnu za obavljanje komunalnih poslova, sve sa ciljem poboljšanja naše usluge u kompletnom javnom sektoru u gradu Kragujevcu. Ako Skupština grada, odbornici Skupštine grada u petak 23. februara donesu takvu odluku da više komunalnih preduzeća ide u jedno preduzeće, smatram da će to biti dobra odluka ne samo za gradska groba, već i za ostala preduzeća.
smanjit će se troškovi, da kažem, konkretno firme Gradska groblja, gde plaćamo, da kažemo, ove fakture mesečne prema vodovodu, prema čistoći, prema Gradskoj agenciji za saobraćaj, gde banke, da kažem, uzimaju određene provizije. Smanjit će se i broj zaposlenih, da kažem, u smislu u administrativnim službama, da kažem, u nekim zajedničkim službama, koje ne moraju da postoje u tolikom broju, da kažem, u jednoj firmi kada se spoje. Verujem da će to praktično da se odradi, da kažem, testiranjem zaposlenih u svim preduzećima, čisto da bi, kao i u svim svetskim firmama, kao što se radi, znači da se njihov profil ličnosti tu proceni, da se njihova stručna sprema proceni, smatram da će građani dobiti na samoj organizaciji, boljoj organizaciji i smanjenju cena, što je interes grada, da kažem, da učini prema građanima. Znači, mislim da je to dobro rešenje. Naše spajanje sa preduzećima iz komunalne delatnosti nije prinudno. Naše preduzeće definiše zakon o planiranju i izgradnji, čijim se poslednjim izmenama i dopunama delatnost prostornog i urbanističkog planiranja označava kao delatnost od značaja za Republiku Srbiju. Naš zakon o planiranju i izgradnji je krovni zakon, lex specialis, kada su u pitanju zakoni o javnim komunalnim preduzećima. Preduzeće koje je temelj razvoja i planiranja jednog grada, to je delatnost bez koje se ne može zamisliti razvoj ni grada Kragujevca, biti prinuđeno da radi u okviru nekog sistema u komunalnoj priredi gde nema nikakve srodne aktivnosti sa zelenilom, grobljem, čistoćom, sahranjivanjem, kontejnerima, smećem itd. Evo, čuli smo šta kaže direktor Direkcije za urbanizam, da to jednostavno nije prirodno da oni pripadnu. Jer vi mislite da jeste prirodno? I šta bi oni radili u jednom ovako spojenom preduzeću? Prvo, sad smo pričali o tome da smo došli sad na nivo da razvijemo potencijale Kragujevca, da investiramo u naredne dve godine. Oni su neophodni u toj celoj priči? Oni su neophodni u toj celoj priči. U ovom trenutku ni jedno od ovih preduzeća nema odeljenje plana i razvoja, odnosno ni jedno nema projektni biro. Izuze vodovoda koji ima svoju službu, vrlo je bitno da oni budu uključeni u čitav taj proces. Šta se dešava? Dešava se da nećemo da dozvolimo da se napravi kuća, onda da kopamo temelj ispod toga. Znači, urbanisti, planeri moraju da budu uključeni da u narednom periodu, kada očekujemo velike investicije, neke investicije su već sad u toku, komunalni sektor i komunalna priroda mora da prati razvoj grada. Ne smemo da dozvolimo da se neke aktivnosti dešavaju, a da se komunalna infrastruktura ne razvija sa tim aktivnostima. Ukoliko imate jednu investiciju, ukoliko imate jednu fabriku, vi morate da isplanirate, da dovedete svu infrastrukturu do te fabrike, da li je to gaz, da li je to toplovod, vodovod, kanalizaciju, da razmišljate kako da promenite sistem odnošenja smeća itd. Da biste doveli do te investicije, vi morate da imate ulicu, isprojektovanu, sve ono što ste malo pre rekli, da kad jednu ulicu radite, vi sve to morate da radite i oni su neophodni da budu uključeni u proces. Ste li to njima lepo objasnili? Jesmo mi to njima lepo objasnili. A zašto se bune? Pa neće se buniti u narednom periodu. Malo izgleda ovako kad robusno izgleda, međutim vidjet će i sami koliko su neophodni u tom sistemu i koliko je bitno da bez malo će se oko njih graditi čitava ta struktura i bezmalo će se oko njih graditi komunalna privreda. Oni su ti koji će delom diktirati razvoj komunalne privrede. Tome se nije u prethodnom periodu pristupalo ozbiljno, nije se pristupalo planski. Imali ste situaciju da jednim delom kanalizacije upravlja vodovo, drugim delom upravlja čistoća, jednim drugima su uključivali fekalnu u kišnu, kišnu u fekalnu kanalizaciju. Samo da vedem kao primjer neplanskog razvoja. Jedan deo grada je imao dobro grejanje, pa su se priključile nove zgrade, pa nemaju grejanje. To znači ne bi smelo da se dogodi. To ne bi smelo. Urbanisti moraju da daju smernice komunalnim preduzećima da one dalje razvijaju investicije u skladu sa razvojem grada. Mi sad imamo, na primjer, evo primjer jedan, Denino Brdo, gde će se graditi stanovi za pripadnike bezbednosti, ispratite ako nije tako. Komunalna infrastruktura mora da isprati tu investiciju.
Ne možemo da dozvolimo da se naprave stanovi tu, a da nismo evidentirali da promer cevi za kanalizaciju ili promer cevi za vodu ne može da podnese tu investiciju. Zbog toga su urbanisti vrlo bitni u ovom delu. Kako će se dalje razvijati sektor urbanizma, planiranje jednog grada, ne znam, vidjet ćemo dalje gde će to ići. U ovom trenutku su neophodni, oko njih će se graditi čitav jedan nov sistem, jedno strateško planiranje, strateški pristup razvoju komunalnog sektora, komunalne privrede i komunalne infrastrukture. To tako kad vi taksativno navedete, apsolutno ima smisla. Sa druge strane, moram da vas pitam, s obzirom da Direkcija za urbanizam obavlja poslove, što bi se reklo, van teritorije Kragujevca i šire i do Pazara negde, hoće li oni imati posla i u tom smislu jer će biti tesno vezani za usluge koje će pre svega morati da obavljaju ka lokalnoj samoupravi grada Kragujevca? Oni su pre svega vezani za grad Kragujevac i oni imaju obavezu da proizvedu sve od dokumentacije, planske dokumentacije, što je potrebno za grad Kragujevac na prvom mestu. A ugovori koji su možda dugotrajni, to moraju da ispoštuju u svakom slučaju? Svakako će ispoštati, oni ne prestaju da rade. Pričali smo malo pre, niko od njih ne gubi svoj identitet i svi će oni ostati da rade tamo gde jesu. Izuzev onih funkcija koje sam malo pre rekao. Tako da oni ne treba da brinu da će izgubiti identitet i da neće raditi svoj posao. Neće niko iz urbanizma ići da prazni kontejner. Definitivno. Ali moraju da se uključe u razvoj komunalne infrastrukture, moraju da budu aktivni, da daju smernice gde ćemo u narednom periodu razvijati, na primjer, toplovodnu mrežu, u kom pravcu, u kom smeru, da li će se grad razvijati ka Batočini, da li će se razvijati ka Kniću, neophodno su u tom procesu. To znači da se i poslovno stambeni kapaciteti u jednoj ulici morati dobro da se isprojektuju da bi mogla da nastupi sva ona komunalna infrastruktura koja će to da odradi. Opet kažem, pravili smo pojedinim delovima grada, napravimo kuću, pa tek onda uzmemo pa kopamo temelj ispod nje. Hajde da vidimo kakva je ulica Svetozara Marković. Ja sam osnovnu školu išao u Radoje Domanović, tu sam detinjstvo proveo u nekada ulica Moše Pijade. Bile su sve kuće do kuće. Imali ste, ne znam koliko ste imali, 50 kuća u nek ste imali i 100 kuća. Jednu veliku zgradu supa i jednu... Sad toliko koliko je bilo stambenih jedinica, sad to imate u jednoj zgradi. Ista infrastruktura je ostala ispod te ulice. Ta zgrada ima svoju podzemnu garažu koja zahteva neke protipožarne sisteme. Te protipožarni sistem zahteva vode određenog pritiska. Ukoliko pustite pritisak kroz infrastrukturu koja je građena pre 50-60 godina, popucaće sve cevi koje imamo. Zašto urbanisti nisu to reagovali u prethodnom periodu? To je pitanje za direktora urbanizma. Zašto se nisu uključivali u prethodnom periodu? Ste ih pitali vi kao član gradskog veća? Kakav je odgovor? Naravno da jesam. Odgovor će gledalci dobiti od direktora. Pružit će nam odgovor u novom preduzeću. Definitivno će nam pružiti taj odgovor u novom preduzeću. I verovatno će pružiti odgovor našim gledalcima prilikom gostovanja u komunalnom servisu. Moram da se osvrnem i na činjenicu da će sve to nekako, sva ta preduzeća biti okrenuta ka čistoći. Da će čistoća negde biti stožer oko kojeg će se te firme okupiti. Jesam li u pravu ili nisam? Zašto pitaju sugrađani? Zašto čistoća kao nosilac svega toga? Niste. Čistoća nije nosilac, čistoća je sticalac u ovom trenutku. Dobro, u tom procesu integracije, u tom procesu integracije neće čistoća obavljati ništa što nije njihov posao. Ništa što nije njihov posao. Oni čak, po mom mišljenju, ali još uvek nije stiglo na red, stići će u narednom periodu, obavljaju jednu funkciju koju ne treba da obavljaju, a to je funkcija niskog radnja koja je kod njih. Znači, sljedeći korak konsolidacije tog preduzeća će biti razvoj tog sektora niskog radnje koji oni obavljaju u delu održavanja ulica. Čistoća je u ovom trenutku sticalac zato što je najveći od svih preduzeća i ima najveći broj zaposlenih, ima logistički najveći kapacitet što se tiče prostora gde se sad trenutno nalazi, da može da primi taj operativno-tehnički centar dole kod sebe, ima svoju radionicu i sve ono što je potrebno za funkcionisanje. Jednostavno, iz tog razloga je čistoća. Ne iz bilo kog drugog razloga, neće čistoća obavljati ništa što nije u njenom domenu. Radnici niskogradnje, kako će se oni, da li će oni
ostati i dalje u tom sistemu zaposleni u čistoći ili jednostavno u sistemu fuzije negde da obavljaju delatnosti koje obavljaju sada? Ne radimo fuziju, radimo integraciju. Fuzija je gubitak identiteta. Ukoliko bismo radili fuziju, onda bi sva ta preduzeća izgubila identitet i onda bismo govorili o ovome o čemu ste me pitali, zašto čistoća da sve to preuzima. Mi radimo jedan proces integracije. Sektor niskogradnje je samo jedna od organizacijih jedinica u tom delu koja funkcioniše. Tu moramo da uložimo velika sredstva u narednom periodu da bismo njih tehnički osposobili da što kvalitetnije izvode radove na terenu. Iste koje obavljaju i sada. Tako je, tako je. Vidjet ćemo kadrovski kako se oni snalaze, odnosno u kakvom se stanju nalaze. U ovom trenutku znam da nisu, što se tiče visokokvalifikovane stručne snage sa aspekta inženjera, na prvom mjestu građevinskih inženjera, moramo ih pojačati u tom delu. Znači, postoji negde gde imamo manjkova, određene struke, postoji tamo gde imamo viškova i to nas dovodi u jednu fazu konsolidacije, jedne reorganizacije, jedno pravljenje novog sistema i nove strukture. Ko će biti direktor? Nekada se to govorilo, nekada se govorilo generalni, a sada kako će se to kategorizovati? Ko bude bio najbolji na konkursu? Konkursi su... Raspisat ćete konkurs? Naravno, i najbolji kandidata ćemo izabrati. A šta će biti sa direktorima koji su već direktori određenih komunalnih preduzeća u gradu? Neko će morati da vodi te organizacijne jedinice. Možda se neće zvati direktorima, ali će i dalje raditi. Neće biti direktor ili u okviru preduzeća, kogod od njih bude. Za sada ja svima njima dajem, ajde, ne mogu da kažem odlično, ali vrlo dobru ocenu svim direktorima preduzeća. U prethodnom periodu su izneli stvarno zaista veliki teret i odradili veliki deo posla i zaslužuju da vode te sektore u okviru tog preduzeća. Naravno, svako od njih ko to bude želeo dalje da radi. Za sada se o tome samo razgovara, je li tako? I negde realizacija bi trebalo da krene kada? O čemu mi pitate da se razgovara? Razgovarate sa ljudima koji su zaposleni u javno-komunalnom sektoru ili ste rešili da to čim pre radite reorganizaciju u okviru spajanja? Gledajte, nikako nećemo dozvoliti da radimo novu strukturu i novu organizaciju prema ljudima. Odnosno, mi moramo da pređemo na sistem organizacije prema procesima rada. Znači, sistematizacija mora da isprati one procese koje preduzeće treba da radi. Do sad šta se radilo? Ajde dodamo delatnost tržnicama u ugostiteljsku da bismo zaposlili, ili Šumadija Sajma, da bismo zaposlili 20 ljudi. A što oni nisu osnovani za to, ko te pita? Nećemo to dozvoliti. Postoje timovi koji rade sad na procesu integracije. Nekoliko timova ima. Jedan tim se bavi pravnim aspektom, drugi tim se bavi informatičkim delom, treći tim se bavi ekonomskim delom. Sva ta preduzeća moraju da urade zaključne bilanse. Na kraju treba uraditi bilans fuzije tog novog preduzeća. Tako da po timovima se aktivno radi, najmanje se razgovara. Zato vas pitam zašto mislite da pričamo i ne pričamo, već radimo. I nikada se više neće desiti da se izmisli delatnost da bi se neko zaposlio. Dok se mi budemo pitali, neće. Dok se mi budemo pitali, neće. Zašto? Zato što to sve ide na uštrb naših građana. Ja moram da vas podsjetim, da Kragujevac ima 180.000 stanovnika, a da samo 2.000 i nešto radi u javnom sektoru. Prvenstveni interes naš i kao neko ko je nosilac vlasti, ko nosi neku političku odgovornost, je usmeren ka interesu svih 180.000 građana. I mislim da će sve to biti besprekorno, ali to će vreme da pokaže, kao i do sada. Neće imati nikakvih problema. Mi nosimo odgovornosti za ono što je dobro i za ono što je loše i stojimo iza svega što se uradi. Ja vas uveravam da... Ali je lepše da snosite odgovornost za ono što je lepo i što je dobro. Za sada sve što smo uzeli da radimo, radili smo kako treba. Ajde da čujemo šta vas pitaju naši sugrađani. Tu sam. Da li ste stvarno ubeđeni u to da komunalni sektor radi sve kako treba? Zašto onda dozvoljavate da atmosferske kišne vode slivaju i idu sredinom ulice, konkretno u dužini od 2 km od Teferičkog groblja do Novog mosta? Nije situacija samo tu. Ta situacija nije samo tu, moram da kažem. Mi imamo preko 600 km kanalizacije. Dobili smo studiju za otpadne vode, investicijom, kako će da se reši? Mora da se uradi projekat, prvo moramo da uradimo studiju i analizu postojećeg stanja mreže.
To je nešto što je jedan od najvećih projekata koji će biti u gradu Kragujevcu. Kanalizaciona mreža, bilo otpadnih voda, bilo atmosferskih voda. Zato da taj deo investicije koji nas očekuje veliki. Tako je, tako je. To su milioni evra u pitanju i da ne licitiramo sa ciframa, ali je ogroman posao. Znači, mi u narednom periodu, on je već sad u toku. On je već sad u toku, pripremaju se planovi, rade se analize, sva naselja moraju u 21. veku da budu priključene na kanalizaciju. Kad se sve to završi, ljudi će vas voleti najviše na svetu. Stavit će vašu sliku u kuću. Odmah da vam kažem, ta slika ne postoji nigde, niko taj posao nije završio. Nije, zato vam kažem. Znači, grad živi, grad raste, grad se razvija i taj posao je konstantan. Nažalost, postojala je stagnacija u prethodnom periodu gde se nije ulagala u te namene. Po meni, to treba da budu najveće investicije, jer one najdirektnije utiču na kvalitet života. Atmosferska voda koja ide posred ulice, što je naš sugrađan ili sugrađanka pita, pa ona nam, ko zna kako sve štetu može da napravi. Prvo će nam upropastiti ulicu, drugo je nebezbedno za saobraćaj, treće, načinit će štetu tim ljudima koji žive gore. Po meni, najvažnije, trudit ćemo se da svaki dinar koji imamo u budžetu, a možemo da usmerimo investiciju, prvenstveno bude usmeren u komunalnu infrastrukturu. Izgleda da je ta kišna kanalizacija pitanje ili problem koji muči naše sugrađane, jer je sledeće pitanje vezano za istu problematiku. Kažete, imate sredstava, ali ništa ne preduzimate kada je ulica Nedeljka Čabrinovića u pitanju, koja nema kišnu kanalizaciju, pa stalno stvara probleme meštanima. Evo još jednog našeg gledalca ili gledateljke koji ima ista je problematika. Pa to što vi kažete nije to slučaj samo u Teferiću. Mi prvo moramo da uradimo jedan hidraulički model čitavog sistema kanalizacije, ja kažem 600 km ima. Moramo da vidimo da li sada ti primarni vodovi mogu da prime ta naselja. Nažalost, u prethodnom periodu nije rađena dokumentacija koju smo mogli da zateknemo, koja je mogla da nas sačeka da investiramo. Sad novca ima, kad pripremite gotov projekat, ali vam niko bez projekta ne da. Da biste došli do projekta i morate uraditi analizu, morate uraditi studiju, kako to može da se izvede i šta je najbolji način za investiranje. 7. mart, javno ste izgovorili, pa ćemo da vidimo kako to sve teče u budućnosti. Ako je gost kompetentan da odgovori, a nadam se da jeste, gledalac pita šta se dešava sa bivšim odmaralištem u Trmbasu, gde su nekada bile izbjeglice sa Kosova, sada je to prazno, urušeno ruglo. Ako ne znate odgovor na ovo pitanje, kome ja mogu da se obratim da se obratim u ime svih meštana, pita naš gledalac. Ja sam dobio primetbu kod mene na radnom mestu, stiglo mi je predstavka građana za taj problem. Nije u ingerenciji komunalnoj, ali definitivno, bez obzira na to, ja ću uzeti da se u narednom periodu pozabavim sa tim. Dobio sam informaciju da su delom srušene barake, da je ostala zidana baraka tamo sa koje je skinut krov, da dosta problema ima, da dosta problema meštani imaju tamo i u narednom periodu ćemo sigurno raditi na tome. Mislim, moje mišljenje i po informacijama koje sam dobio od nadležnih službi, službe za naše gradske uprave za investicije, da je planirano rušenje i nakon toga izrada jednog projekta dalje da vidimo šta ćemo tamo, da li ćemo ponovo praviti odmaralište, ali definitivno sadašnje stanje tamo kako jeste po informacijama koje imam, a evo i po pitanju naših gledalaca, nije kako treba i u narednom periodu ćemo sigurno reagovati čim nam dozvoli vreme. Pošto bi ja vas pitala svašta, vreme za večerašnji komunalni servis je isteklo, morat ćemo da zakažemo jedno viđenje u nekom narednom periodu, a imate puno toga da kažete, bar kad su investicije u gradu u pitanju i naravno kako teče proces spajanja preduzeća koje pratite iz dana u dan. Ja vam se zahvaljujem večeras na odvojenom vremenu, gledaocima na strpljenju, na pitanjima koje ste postavljali, na vremenu koje ste odvojili da provedete uz komunalni servis, tako pak niste uspeli to večeras da uradite, potrudite se da sutra, bez obzira na datum, od 14 sati budete uz naš program i pogledate reprizu večerašnje emisije.